Luisa Hay kako do uspešnog i ispunjenog života. Šta u ostalom znači neuspeh? Da li to znači da nešto nije ispalo onako kako ste vi želeli ili onako kako ste se nadali? Zakoni iskustva su uvek savršeni. Mi preslikavamo naše unutrašnje misli i ubeđenja savršeno. Mora da ste napravili pogrešan korak ili imate unutrašnje ubeđenje koje vam govori da niste zaslužili ili da se osjećate nedostojnim. To vam je isto kao kada ja radim na mom kompjuteru. Ako postoji greška, uvek je moja. Reč je o nečemu što ja nisam dobro razumela u zakonima kompjutera. To samo znači da moram još da učim. Stara izreka kaže, ako na prvu ne uspe, pokušajte ponovo. To je tako istinito. To ne znači da treba sebe da izudarate i da pokušate ponovo na isti stari način. To znači prepoznati grešku i pokušati na drugi način, sve dok ne naučite da to radite ispravno. Ja verujem da samim rođenjem stičemo pravo da idemo od uspeha do uspeha tokom čitavog života. Ako nam se sve ovo ne događa ili se nismo uskladili sa našim urođenim kapacitetima ili ne verujemo da to može biti istina ili ne prepoznajemo svoje uspehe. Kada postavimo standarde koje su i suviše visoki za nas u datom trenutku, standarde koje ne bismo nikako mogli da dostignemo sada, onda ćemo uvek doživeti takozvani neuspeh. Kada dete uči da hoda ili govori, mi ga ohrabrujemo i pohvaljujemo za svaki mali pomak koji čini. Dete sije od sreće i željno pokušava da uradi još bolje. Da li je to način na koji podstičete sebe kada učite nešto novo? Ili otežavate učenje tako što sebi govorite da ste glupi, nespretni ili da ste neuspeh? Mnogi glumci i glumice osjećaju da moraju biti savršeni na prvoj probi. Podsećam ih da je svrha probe da uče. Proba je vremenski period kada se prave greške, kada isprobavamo nove načine da bismo naučili. Samo vežbajući mi učimo nešto novo i činimo ga prirodnim delom nas samih. Kada gledate savršenog profesionalca na bilo kom polju, vi gledate tu bezbroj sati prakse. Ne radite ono što sam ja nekada radila. Odbijala sam da probam bilo šta novo, jer nisam znala kako to da uradim, a nisam želela da ispadnem glupa. Učenje je pravljanje grešaka, sve dok naša podsvest ne složi sve kockice. Nije bitno koliko dugo ste o sebi mislili kao o neuspehu. Možete početi da stvarate obrazac uspeha upravo sada. Nije važno ni na kom polju želite da se oporavite. Principi su isti. Moramo posaditi seme za uspeh. To seme će izrasti i dati bogatu žetvu. Evo nekoliko afirmacija uspeha koje možete koristiti. Božanska inteligencija mi daje sve ideje koje mogu da koristim. Sve što dotaknem pretvara se u uspeh. Na ovoj planeti ima dovoljno za sve, uključujući i mene. Ima dovoljno klijenata i za moje usluge. Uspostavit ću novu svest o uspehu. Preći ću u krug pobednika. Ja sam magnet za božanski prosperitet. Ja sam blagosloven preko mojih očekivanja. Privlačim bogatstva svih vrsta. Zlatne prilike su svuda oko mene. Izaberite jednu od prethodnih afirmacija i ponavljajte je neko vreme. Onda odaberite drugu i uradite isto. Dozvolite da ove ideje ispune vašu svest. Ne brinite o tome kako ćete to postići, prilike će doći svojim putem. Verujte inteligenciji u vama da vas ona vodi. Vi ste zaslužili da budete uspešni u svakoj oblasti svog života. Ako ne prihvatamo ideju da zaslužujemo da prosperiramo, onda čak i kada nam obilje padne u krilo, mi ćemo ga nekako odbiti. Pogledajte ovaj primjer. Jedan od studenata koji je pohađao moje predavanja, radio je na tome da uveća svoj prosperitet.
Došao je na čas jedne večeri toliko uzbuđen jer je upravo osvojio nagradu od $500. Stalno je ponavljao, ne mogu da verujem, ja nikada ništa nisam dobio. Znali smo da je to bio odraz njegove svesti koja se menjala. On je još uvek osjećao da to zaista ne zaslužuje. Sledeće nedelje nije mogao da dođe na nastavu jer je slomio nogu. Lekarske usluge su ga koštale $500. Bojao se da krene napred u novom prosperitnom pravcu, osjećao je da to ne zaslužuje, tako da je on sebe kaznio na ovaj način. Sve na što se skoncentrišemo raste, zato se nemojte koncentrisati na svoje račune. Ako se koncentrišete na oskudicu i dugove, onda ćete kreirati veću oskudicu i veći dug. Postoje neiscrpne zalihe u univerzumu. Počnite da bivate svesni toga. Odvojite vreme da prebrojite zvezde jedne vedre noći ili zrnca peska u šaci, lišće na grani drveta, kišne kapi na prozorskom staklu, seme u jednom paradajzu. Svako zrno semena je u stanju da proizvede biljku sa neograničenim brojem paradajza u njoj. Budite zahvalni za ono što imate i vidjet ćete kako se to uvećava. Volim da blagosiljam ljubavlju sve što sada čini moj život. To je moj dom, grejanje, vodu, svetlo, telefon, nameštaj, vodovod, aparate, odeću, prevoz, posao, novac koji imam, prijatelje, sposobnost da vidim i osjećam, čulo ukusa i dodira, što mogu da hodam i uživam u ovoj neverovatnoj planeti. Naše verovanje u oskudicu i ograničenja su jedine stvari koje nas ograničavaju. Koje ubeđenje vas ograničava? Da li želite da imate novac samo da biste pomogli drugima? Onda vi govorite da ste bezvredni. Budite sigurni da vi sada ne odbacujete prosperitet. Ako vas prijatelj pozove na ručak ili večeru, prihvatite to sa radošću i zadovoljstvom. Nemojte se osjećati da samo trgujete ljudima. Ako dobijete poklon, prihvatite ga ljubazno. Ako vam poklon ne odgovara, dajte ga nekom drugom. Dozvolite da protok stvari ide preko vas. Samo se nasmešite i recite hvala. Na ovaj način možete pokazati univerzumu da ste spremni da primite svoje dobro. Napravite mesto za novo. Očistite svoj frižider, otarasite se svih onih malih komadića hrane umutanih u foliju. Očistite svoje ormare, oslobodite se svih stvari koje niste koristili poslednjih 6 meseci ili duže. A koje niste koristili godinu dana, definitivno izbacite iz kuće. Prodajte, zamenite, dajte nekome ili jednostavno spalite. Pretrpan ormar znači pretrpan um. Dok čistite ormar, govorite sebi, čistim ormare svoga uma. Univerzum voli simbolične gestove. Kada sam prvi put čula za koncept obilje univerzuma je dostupno svima, mislila sam da je smešno. Pogledajte sve te siromašne ljude, rekla sam sebi. Pogledaj svoje kako se čini beznadežno siromaštvo. Kada bih čula, tvoje siromaštvo je samo ubeđenje u tvoje svesti, pobesnela bih. Trebalo mi je mnogo godina da razumem i prihvatim da sam ja jedina osoba koja je odgovorna za moje nemanje prosperiteta. Bilo je to moje ubeđenje da sam nedostojna, da ne zaslužem, da je do novca teško doći i da nemam talenta i sposobnosti koje me je držalo zaglavljenom u mentalnom sistemu nemanja. Novac je stvar koju je najlakše pokazati. Kako reagujete na ovu izjavu? Da li verujete u to? Jeste li ljuti ili možda ravnodušni? Da li ste spremni da bacite ovu knjigu preko sebe? Ako imate bilo koju od ovih reakcija, to je u redu. Dotakla sam nešto duboko u vama, to je tačka otpora ka istini. To je oblast na kojoj trebate raditi. Vreme je da se otvorite za mogućnost da prihvatite protok novca i svega dobrog. Ne gušite sobstveni prosperitet tako što ćete postati ozlojeđeni ili ljubomorni zato što neko drugi ima više od vas. Ne kritikujte način na koji oni troše svoj novac. To nije vaša stvar. Svaka osoba je pod uticajem svoje sopstvene svesti. Vi samo brinete o svojim sopstvenim mislima.
blagosiljajte bogatstvo drugih i znajte da ima dovoljno za sve. Da li ste škrti kada dajete napojnicu? Da li osoblju koje naplaćuje upotrebu toaleta upućujete neke nadobudne izjave? Da li ignorišete portira na poslu ili u zgradi za vreme Božića? Da li škrtarite svaki dinar i kada ne morate kupujući bajat hleb i staro povrće? Da li kupujete uvek u najjeftinijim prodavnicama ili birate najjeftiniju stvar na meniju? Postoji zakon potražnje i ponude. Potražnja dolazi prva. Novac ima način da stigne tamo gde treba i najsiromašnije porodice mogu skoro uvek da sakupe novac za sahranu. Vaša svesnost prosperiteta ne zavisi od novca. Protok vašeg novca zavisi od vaše svesnosti prosperiteta. Ako možete da zamislite više, više ćete dospeti u vaš život. Volim da vizualizujem sebe kako stojim na obali mora, gledajući u nepregledni okean, znajući da taj okean je obilje kako je meni dostupno. Pogledajte u svoje ruke i vidite kakvu posudu držite. Da li je to kafena kašičica, naprstak sa rupom, papirnata ili staklena čaša, ravna, visoka čaša bez postolja, bokal, kofa, bačva ili možda imate cevovod povezan sa ovim okeanom izobilja. Osvrnite se oko sebe i shvatit ćete da bez obzira koliko ljudi ima i bez obzira kakve posude oni imali, ima dovoljno za sve. Vi ne možete lišiti drugog, niti oni mogu lišiti vas. Ni na koji način ne možete da ispraznite i osušite okean. Vaša posuda je vaša svest, a ona uvek može biti zamenjena za veću posudu. Radite ovu vežbu često da biste stekli osjećaj ekspanzija i neograničene ponude. Barem jednom dnevno svakog dana sednem široko raširenih ruku i kažem ja sam otvoren i prijemčiv za sve dobro i sve izobilje univerzumu. To mi daje osjećaj ekspanzije. Univerzum mi može dodeliti samo ono što ja imam u svojoj svesti, a ja uvek mogu da kreiram više u svojoj svesti. To je poput kosmičke banke. Ja pravim mentalne depozite proširujući svoju svest o sopstvenim sposobnostima za stvaranje. Meditacije i tretmani i afirmacije su mentalni depoziti. Hajde da stvorimo naviku pravljenja dnevnih depozita. Nije dovoljno samo imati više novca. Mi želimo i da uživamo u novcu. Da li dozvoljavate sebi da zadovoljstva koje novac donosi? Deo svega što zaradite treba da ode na čisto zadovoljstvo. Da li ste sebi priuštili bilo kakvu zabavu sa novcem od prošle plate? Zašto niste? Kako staro ubeđenje vas sprečava o tome? Otpustite ga. Novac ne mora da bude ozbiljna tema u vašem životu. Novac je sredstvo za razmenu i to je sve. Šta biste vi uradili i šta biste imali ukoliko nije potreban novac? Mi treba da protresemo svoju predstavu o novcu. Zaključila sam da je lakše držati seminare o seksualnosti nego o novcu. Ljudi su veoma naljute kada se osporavaju njihovo ubeđenje o novcu. Čak i ljudi koji dođu na seminar sa očajničkom željom da stvore više novca, polude kada pokušam da promenim njihova ograničavajuća ubeđenja. Ja sam spreman da se menjam. Ja sam spreman da se oslobodim starih negativnih ubeđenja. Ponekad moramo da radimo sa ove dve afirmacije mnogo da bismo stvorili prostor za započinjanje stvaranja prosperiteta. Treba da se oslobodimo mentaliteta fiksnih prihoda, nemojte ograničavati univerzum insistirajući da imate samo određenu platu ili prihod. Ta plata ili prihod su kanal, to nije vaš izbor. Vaše snabdevanje dolazi od jednog izvora, od samog univerzuma. Postoji beskonačan broj kanala. Mi moramo sebe stvoriti za njih. Moramo prihvatiti u svoju svest da snabdevanje može doći iz bilo kog mesta i od svuda. Zato kada hodamo ulicom i naiđemo na paru ili dinar, treba da kažemo hvala izvoru. Možda je to malo, ali novi kanal počinje da se otvara. Ja sam stvoren i prijemčiv, a za nove avenije prihoda. Ja sada primam svoje dobro od očekivanih i neočekivanih izvora. Ja sam neograničeno biće koje prihvata od neograničenog izvora na neograničen način. Radujte se malim novim početcima.
Kada radimo na povećanju prosperiteta, mi uvek dobijamo u skladu sa našim ubeđenjima o tome šta zaslužujemo. Jedna spisateljica je radila na povećanju svog prihoda. Jedna njena afirmacija je bila: dobro zarađujem kao pisac. 3 dana kasnije otišla je u kafe restoran u kome bi često doručkovala. Sela je u separe i raširila neke papire na kojima je radila. Prišao je menadžer i pitao: pa vi ste pisac, zar ne? Hoćete li da nešto napišete za mene? Onda je donao više malih, neispisanih tabla za označavanje šatora i pitao je na svakoj od njih napiše: akcija, ručak sa ćuretinom, $3.95. On je njoj za uzvrat ponudio besplatan doručak. Ovaj mali događaj pokazuje početak promene u njenoj svesti i da je ona počela da naplaćuje svoj rad. Toliko mnogo ljudi žele da budu bogati, a odbijaju da prihvataju komplimente. Poznavala sam mnoge glumci i glumice koji su stastavili i želeli da budu zvezde, a zgrozili bi se uvek kada bi im neko delio kompliment. Komplimenti su darovi prosperiteta. Naučite da prihvatite ljubazno. Majka me je rano naučila da sa osmehom i kažem hvala vam kada primim kompliment ili poklon. Ovaj savet je bila moja prednost čitavog života. Još je bolje da prihvatite i uzvratite kompliment tako da se i onaj koji vam je dao kompliment oseti kao neko ko je primio poklon. To je način da se protok dobrog održi i podstiče. Radujte se što ste u stanju da se probudite svakog jutra i doživite novi dan. Budite srećni što ste živi, što ste zdravi, što imate prijatelje, što ste kreativni, što ste živi primer životne radosti. Doživite svoju najvišu svest, uživajte u promenama vašeg života.